poštovani gosti, ja malo pre rekao da imamo ovde goste iz Makedonije. Hvala im puno što su došli ovde radi nas i radi svih vas, jel tako? Rekoh ja da su bili sa nama na dočeku, rekoh da su bili prve januarske noći, evo ih opet večeras. A večeras ovde imamo još jedno iznenađenje. Kad biste samo znali šta je, znači, no comment. Večeras će ovde biti isprošena jedna mlada devojka. Molim vas da ustanete, ja imam jednim dobrim aplauzom. Pozdravimo ovo dvoje mladih golubčića. Ajde, sreće moja,